honest, I got to like Dobro, da 45. sam neko sam. Tu mogu ja prošljene, svi da dobiju izgledati. Informacije na našoj web stranici. Svakog termina u našem programu. Reklamiranje firmi i gostijskih objekata. Sve informacije možete da dobijete na broj telefona 014-4997-6383-373. Nastavljajte ono Facebook da sam živo glavu. Kreće, ja? Pokažeš. Rekao sam ti ja sam ko beton, kač, plaću. Opet ti. Moram ja ovo je za moju arhivu jarane, a ovo... Nije arhiva kad ne... Za stari dan. $100, nije to arhiva, to je za monine telefona. Pa ti arhiva je kurci. Ne mogu ti pustiti to, pa ne veze što će izgubiti. Nema Boga, nema šanse. Nije para u pitanju, princip je jače, to se ne može kupiti. To je pravi 190 tamo ovim. Aj kao. Vrtol prugu. Možda šta će doći? Okreći. To je to, jel da? Oh my god. Sada je Kako vam se, što si? Evo. Oh, fuck. A znaš šta ti ideš? Ima jedan kao... Pocket Queens, jebote. Kakav paket Queens? ja, ali išao je za flash. Imao je flash žal. Vratio sam to zato što nisam vidio šta ima, ja sam to normalno ne vidio. 3 imao je Queen. Da je ovaj... Imaš li je pa? No, ima, i kakav.